Svaki dan u sedmici ja pijem kafu. Samo nekad mijenjam društvo. Svako ko je raspoložen može sjesti, popiti sa mnom kafu, ali ono pravu, stvarno pravu bosansku kafu. Vaša kafa je gotova. Pa mogao sam ja, Dženita, mislim, pridruži mi se, bujrom, sjedi. Sigurno ti večeras treba zlatna, još i bosanska. Pa u mom životu kafa ima jednu bitnu ulogu. Dobro. Pa ako je bosanski lonac nacionalno jelo, onda je bosanska kafa nacionalno piće. Upravo si. Ali znaš šta, u Švedskoj se ne pravi kafa na isti način. Nisam ja bio u Švedskoj. Ali zato ne ispadne ovakva dobra kafa, mane. Ha, znaj, moja Dženita, ovu kafu mogla bi napraviti Šveđani. Sve što treba jeste malo vode, filđan, šećer i naravno zlatna džeza. Bez nje nema ništa. Ne može. Znaš šta u stvari? Evo tebi i voda, i filđan, i šećer, i džezva. Pa ti to ponesi u Švedsku, pa nek Raja popije kafu koju je nekada pila. Vjeruj mi, nećeš pogriješiti. Odlično. Vaša kafa je gotova. Joj, ja se zapričam. Evo me. Joj.